Pre 27 godina smo uspeli da probijemo sankcije i informišemo naše ljude koji su otišli da žive i rade daleko od svog rodnog kraja ili su se tamo rodili vezani za svoje korene. Misija Vesti je negovanje srpskog jezika u dijaspori, kao i očuvanje srpske kulture, tradicije i istorije. Humanitarni most, dnevna rubrika Vesti, je proteklih 27 godina obezbedila više od 50 miliona evra direktne pomoći. Vesti izlaze na tri kontinenta, na ćirilici i latinici. Jedine srpske dnevne novine u svetu čitaju se i na našem portalu.